Ćao, dobrodošli u moju kuhinju. VIP Mobile mi je poklonio kamericu LG 360 i Miljan i ja smo neki dan se vozali na štrandu i na Keju u Novom Sadu da je isprobamo, a danas smo odlučili da sa vama podelimo naš omiljeni doručak, odnosno ovsenu kašu. Ovsenu kašu pripremam skoro svako jutro. Kuva se negde oko 5-6 minuta i vrlo je jednostavan recept. Dovoljno vam je 1,5 šolja ovsene kaše, 1,5 šolja mleka, koje god hoćete mleko, može biti i neko vegansko mleko, ovseno, bademovo, sojino, pirinčano, a možete i obično kravlje mleko da koristite. Znači ide 1,5 šolja ovsenih pahuljica, 1,5 šolja mleka i 1,5 šolja vode. To se stavi da prokuva i onda se smanji na najmanju temperaturu i meša se tako oko 5-6 minuta da postane kremasto, odnosno da višak tečnosti ispari. Ukoliko volite da bude suvlja kaša, vi možete duže da kuvate, ukoliko volite da bude tečnija, vi kuvajte kraće. Obično ovu kašu zasladim sa medom ili ukoliko nemam meda stavim sveže urme, ili stavim, kao na primjer sada, stavila sam 2 veće banane i često koristim bilo koje sveže voće kao i u sezoni, sad sam uzela maline. Najviše volim da stavim semenke suncokreta, pečene, ali stavim često i pečene bademe i pečeni susam, šta god u stvari vi volite, to nema nikakvih pravila. Za danas sam pripremila maline, semenke pečenog suncokreta i pastu od susama. Miljan čeka da jede. Možda ne izgleda baš nešto atraktivno, ali morate da mi verujete, ima predivan ukus, vrlo je kremasto. Banane daju i neki i miris, i ukus, i slatkoću. I što je najvažnije, izuzetno je zdravo. Ovsena kaša je jedna od najzdravijih doručka koje možete da pojedete. Ja vam stvarno to od srca preporučujem. Možete staviti kikiriki puter. Ja ponekad stavim kikiriki puper, ponekad stavim i kakao dok se kuva, pa tako na primjer dobijem čokoladnu, ili stavim komadiće crne čokolade. Znači, apsolutno igrate se sa ukusima kako vama odgovara. I to je to. Na kraju ne izgleda tako loše. Hvala VIP Mobile na ovom super poklonu. Ćao!